Ovo je drugi put da nam se udruženje izdavača obratilo. Ovog puta je donacija u vrednosti od 25.000 dinara, pošto ima ukupno 5 izdavača. Knjige su namenjene kolevci. Iz kolevke su bili dan ranije da izaberu knjige koje im odgovaraju, te ćemo im u ime lokalne samouprave uručiti te knjige. Ova saradnja između lokalne samouprave i udruženja izdavača time što oni za boravak, odnosno za vreme trajanja sajma, ne plaćaju naknadu i oni u to ime doniraju, da kažem, kolevci knjige u iznosu od 25.000 dinara. Saša? Dobar dan, ja sam Aleksandra Dakić, socijalni radnik doma Kolevka. Želela bih da se zahvalim lokalnoj samoupravi, udruženju izdavača na ovoj lepoj donaciji. Ovo će svakako značiti mnogo za naše stručne radnike prilikom rada sa decom, kao i deci koje će naravno to ulepšati svakodnevnicu. Koje knjige sa kojom tematikom ste izabrali? Znači, uglavnom je tematika su basne, bajke, slikovnice, prilagođene njihovim kapacitetima i uzrastima. Dobro. Drago mi je zbog ove organizacije, ima ukupno 5 izlagača, izdavačka kuća Book, Begin Commerce izdavačka kuća, Maki Book, Mali Princ i Beoknjig. Svi smo baš zadovoljni sajmom i drago nam je što smo ovde.